Pozdrav ljudi, Necapaj, Senpai danas sa vama i desi bre kompanijo, šta radiš? Ljudi, teo sam vam postavim jedno jako ozbiljno pitanje, pa mi vi samo napišite dole, obavezno u pitanje dole mi odgovorite, da li da seckam klipove ili da pustim ceo klip, znači kako igram igricu, brate, snim 10 minuta, ali plašim se da ne bude nezanimljivo, pošto ima mnogih delova zašto igrice su dosadni, i onda mora čutiš, i to je dosadno, razumiješ, zato ono, cheers bitches, idemo u ovaj klip! Bolesna igrica, nema ništa kao što vidite, new game, easy medium, nightmare. Kako ćemo da pređemo u prevodu? Brate. Da, ovo se otvori i onda ovdje ne sme niko da me pipne, šta? Da, ovo sve ne možemo ništa, ali imamo ovi kolčevi. Ovo će jako da nam bude korisno. Da, sve je to zaključeno, to ćemo kasnije, pusti me. Idemo! Otvorit ćemo ovo, dobili smo mač. Okej, hello. O moj Bože! Bring Dr. Hammersfield. Hoću! Dovešću doktora! Ne brini se, pope! Oče, tata! LOL! Ajde, ja mogu da ga guram! Idemo! Idemo kod doktora! Znam da ovo pogrešno izgleda, ali nije ono što mislite. Sad idi dalje sam, možeš ti to. Okej. Hello? Brate, upuši me. Dobro, dobio sam medic kit. Idemo. Čekaj, kako da otvorim? Dobro, to je krstača. Ovo je ovo, tad ću se i setim da ga nađem. Okej. Da. Okej, može. Sad treba da mi skoče neka govna, ajmo. Okej. Aha, okej, mrtav je. Sad brzo, moramo da zakoljemo. Yes! Umrela! Jesus, ne smo da ubijam. Brate, gledajte kako sam se naježio, morate paziti, ova igrica je mnogo strašna. Da si ti definitivno mrtva? Ime Isusa Hrista, bum! Idemo ljudi, braćo moja, sad mila, idemo dalje. Evo ga, Pope si živ? Pa ništa nisi prešao bre, ni kilometražu bre. Ima, ako nemate jaja za ovo, srećno brate, evo da ima previše neprijatelja. Koliko se ja sećamo da ima mnogo neprijatelja. Okej, mogu ja to. Ajme Oca, Sina, Svetoga Duha. Koji terpe, Wow, bili su me koji pederi, nemoguće da igram sve iz početka sad. Nema veze, idemo bre dame i gospode da pobedimo bre ove, da napravimo kako treba da bude napravljeno bre. Ajde bre nekenjive, pusti me da igram bre. Okej, otvori mi to. Pokupimo kolčevi ovi što... Okej. Daš mi mač. Jej. Imam mač. Padne to. Nema veze, proći će oče. Čekaj, ajmo krstača. Ajmo. Okej. Brzo. To je to. Ti si umrela. Health pack. Okej. Health pack. I da vidimo health pack, okej, to mi uopšte nije trebalo, nema veze, idemo dalje, idemo da budemo bolji, jači, brži, okej, okej, tamo trebamo sad nađemo ključ, odlično, fuck this shit, moramo njega, ljudi moramo njega, ajmo, biće, šta je kosačeva, ajmo, come on, bičaj, mean kill spree, fucking idiot, okej, ovo je kuca, oh my god. Spasit ću te mali prijatelju, okej, sad imamo pištolj. To je dobro, okej, pištolj je uvijek dobar. Ja sam se snimio, nemam pojma, valjda sam se snimio, odlično. Kuco, htjeli što te skuvaju. Zločev, da. Oni se kao, nisam jaka riba. Mrš, ovno jedno mog kera ćeš ti, ništa brini čapo, Neca će da ti izvadi. Ne želim, ovaj krst me stvarno plaši. Okej, to je to. Okej, ovaj se dalje ovdje muči. Ne, ajde idemo odmovamo, nema veze. Okej, izgleda da ovdje tek ne možemo. Vidi šta ima vamo. Šta sam našao? Ključ, jel to vamo? Hello, Mr. Dracula. O moj Bože, šta se dešava, šta ću ja ovdje? Okej, ovo je... O moj Bože. Zombi. Brate, ni Kenji zombi me napadaju. Ajmo, no. Da, zalepi se. Poljubi me peder jedan odvratni. Okej, ti si mrtav, koliko toliko. Još neki zombi. Wow, ovdje stvarno izlazite, okej. Da sam se shvatio se bijem sa njima. Tebe... brate mi, si normalno me posliku. Poši me, smrad jedan. Jel tebi da...
A, brate mili, ne žio sam se koliko sam se uplašio. Ne sekirajte se ljudi, ja sam tu, jako ovo jebeno mnogo strah. Fuck this shit, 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 fuck this shit. A, koliko je brz. Run! Da, bežimo odavde jer smo... Please mi pusti shift. Please mi pusti shift. Ovdje nisam bio. Pa ljudi, ovo ne može da se ne prođe. Ja znam da ih imam... Cool. Okej, ovo je bilo dobro. Našao sam ključ. Okej. Stani, save. Come on, don't be shy. Brate, si ti zajeban, a? O, si ružan, što je mrž. Wow, brate, koliko ovdje kasne zvučni. Dobro, samo otvara, ne. Okej, ćemo ovamo. Brate, care. Vidiš ti, prijatelju, šta se ovdje dešava. Viš, sram ih bilo. Tebe kolju. Tebe mora ja koljem jer ti kolješ njega, razumiješ? To tvoje kuća. Njega vas pitaš. Šta ne znaš. Peder. Ok, idemo dalje, dame gospodo. Dosta zadržavanja. Okej, još mrtvaci. Sve je to lepo. O moj bože, what the fuck? Šta si pa ti? Si ti isti onaj tuki što je on nije ostao? Doran. Okej, koliko vas ima? Okej, još. Experience. Okej. Dobro, možda ne trebam da izlazimo. A, kako da te uništim? A, wow, stvarno, tako se uništava. Okej, čao. Ej, miran. 9. Okej, hej. Mislim smo nešto rešili. Ti smrdiš, ja sam youtuber. Pusi. Okej, da, mislim da mu je to objasnilo. Ljudi, sad ne smije se zabava s nama, zna ko smo i šta smo i na čemu smo, bre. Šta, koliko vas ima? Govna mala nafurana. A, wow, stvarno. 3 komada. Idemo sad na sprat. Da, to je uvek dobro. Da, sprat je uvek dobar. Da. Wow, stvarno. Okej. To je najmanje što mogu da učinim za tvoju ružnu facu. Nema na čemu. I kenjam. Okej. Šta? Zašto ne može da umre? Okej, shvatam. Ti mali peder. U ime Oca i Sina i Svjetaga Duha. Smrde ti kosti, Bože ga oprosti. Wow, stvarno, tebe samo roknem sa krsti, mrtav si. Okej, hoće da bude zajebano. Ljudi, jer ako mi oni šalju ove male perere i plus ako mi šalju ova govna, neću znati od kog da se prebranim.